Jel misliš da je to problem današnjeg sadržaja generalno i tih mreža? Jer mi vidimo neke super stvari, ono svašta nešto zanimljivo tu nama iskoči, ali nekako za dva dana kao da zauvek zaborimo da je to ikad postojalo. Vidi, problem je meni. Mislim, ja ne znam, meni, sad tebi, mi smo tu negde kao generacija, ja mislim da možda, i meni je stvarno tako, ja ako ne pogledam nešto 7 puta ili mi ne traje bar ono 9 minuta, zaboravit ću šta je, brate, bez obzira, može mi biti jako smešno, ono, ako je to 15-20 sekundi, vidim ti jedan, dva videa, ne, zaboravljam sigurno. Ali sad ne znam da li je to kao generacijski, u smislu malo smo navikli, kažem, na neki drugi tempo ili, brate, je to generalno tako, nemam pojma. Nemam utisak da je sa ovim klincima tako. Nemam utisak, ili možda samo gledaju dovoljno mnogo, razumeš, da im uđe u glavu. Nisam siguran. Ne mislim da je to neki preteran problem. Takav je sadržaj, malo je brži, malo ćeš teže zapamtiti ko je tu šta, međutim, tako je i naštelovan, brate, tako je nekako i kalibriran da ti, brate, da nije frka. U smislu, drugačija mi je ta nekako dinamika i gledanja i pregledanja i sad nemam utisak da više ti uđeš na nečiji kanal i onda kao gledaš mu klipove redom. Mislim da to sad nije nešto što ljudi često rade, nego vrati baš i to uzmeš telefon i ono, vrtiš pa šta naiđe. Viš, mislim da ima tu kao više neke slobode, u smislu da dopuštaš da te sadržaj udara umesto možda da ga kao sam nešto tu, što je isto legitiman način, nemam pojma. Ne znam da li se time nešto posebno gubi, mislim da i dalje kao ljudi gledaju ono što im u tom momentu, znaš, u tom momentu vozi i to na kraju ostaje tako. E sad, ne znam, na šta misliš, kao misliš po kreatore da je loš ili po sam sadržaju? Pa i to, ali evo recimo, misliš da vi možda propuštate tu da se obratite jednom velikom delu publike u smislu što evo danas većina klinaca maltene više i ne pali YouTube izgubio dosta korisnika, generalno svima su pregledi opali, opala je zarada, klinci ustanu, mislim, promenuju se navike kod ljudi, to je možda glavno što je TikTok doneo, jer ljudi se probude, ujutru upale TikTok i 3 sata vrte one klipove, bez ikakvog reda, nekog ono, smisla, već samo ovako vrte šta im iskače, izgledaju 3 sata snimaka i idu dalje. Kapiram, vidi, s jedne strane, možda mi kao tu propuštamo, međutim, ja možda je to neko naivno gledanje, ali ja sam uvek mislio i uvek ću misliti da ima mesta za sve. Sad, da li će to biti, da li ću ja biti jednako popularan kao pre 5 ili 6 godina, popularan u smislu broja pregleda, para koja sam zaradio od toga, što god, nemam pojma. Ali mi to nekako nije ni suština, znaš. Mislim da kao na kraju ti dolaziš do publike do koje hoćeš i u krajnjoj liniji ne možemo mi sad preći na TikTok, bar ja ne mogu sad, ne znam da li svi mi, ali ja sigurno preći na TikTok, u smislu, mislim da ne bi umeo pravim taj sadržaj. I sad ja kao, eto, da ne bi propustio, ne znam, pola miliona klinaca koji su na TikToku, sad ću ja da pravim nešto za TikTok. Bih, brate, da umem i da se osjećam da umem, ali ovako nekako ne osjećam se da propuštam. To je neka druga generacija, neka druga priča. Ja mislim da i njih, brate, gleda njih dosta gleda nas. Manje, kažem, možda će naleteti slučajno, manje će da zabinđuju na nama, ok, ali to su neke male razlike i to nije suština i nekako mislim da ćemo uvek imati neku, ne samo mi, mislim svaki sadržaj koji valja na različitim platformama, da će imati uvek, uvek, znači da li Instagram, da li TikTok, da li je YouTube, da li bilo šta, e sad ti ako živiš od toga pa ti je velika razlika da li će imati 20 ili 30% manje ili više, onda verovatno brineš o tome. Međutim, na nivou kao toga da li se to stvarno gleda i da li ima ono, dovoljnu popularnost, da li je primećeno, da li imaš kome da se obratiš, mislim da tu nikad neće biti problema za bilo koga. Jasno.